ali isto tako i ranije kad sam bio mlađi, ja sam gledao pa da li je moguće da Ćosić, Dalipagić, Kićanović, Delibašić nisu mogli da igraju NBA. A ko sada sve igra? Pazi, Dario Šarić može da igra, Dalipagić nije mogao da igra. Pa da li je moguće? Pa zato što oni to ne vide. Nemaju projekciju, nemaju predstavu, nemaju viziju američki treneri kao što imaju treneri u Evropi. I koji je to američki trener napravio neki veliki rezultat u Evropi? Oni to misle kao je good job man i šta ja znam i žvaće žvaku da to može ovde. A ovde ti dođe igrač i kaže meni ne radi bojler, ima malo dete, ja ne mogu da dođem na trening i šta ja znam. On nikakve probleme u Americi nema. Kao da li je zagrejana sala ili ne, da li ima dovoljno lopti ili nema. 18 pomoćnika, skauta, sve mu sređeno, pa lako je tu biti trener.